Dobro večer, dragi gledalci, vreme za treću epizodu podcasta FF at 15. Danas smo malo promenili postavku, moram da priznam, tako da mi se danas u studiju pridružuju Rale i neću ovaj put reći Minja, reći ću Mičko, ali mislim da ću vas do kraja podcasta zvati Nikola i Rastko. Mislim da će da biti malo da se promenimo od onoga kako smo navikli da se nazivamo u studiju. Mislim da je ovo najbolji početak koji si mogao da imaš za podcast, ali da, Strašno. Ok, poslednji put kad smo imali priliku da razgovaramo, svašta se desilo od tog momenta do sada, tako da mislim da je nekako najviše fair da ostanemo u istom fazonu kao što smo i do sada, a to je da pričamo o prvovestima koje smo pripremili. I Rastko, mislim da je nekako najviše fair da ti počneš. Ja ću, vest koja vratno ne interesuje mnogo ljudi, ali ja ću pričam o tome kako je Gigabyte Marines prošao na Worlds, to je vijetnamski predstavnik, ovog puta kao prvi seed. Generalno tim iz Vijetnama koji ja mnogo volim, koji je više puta uspeo da iznenadi svojim interesantnim stilom igre, a vođa njihovog stila igre Levi, koji je otišao u Ameriku na određeno vreme, je nazad u njihovom timu. Samim tim očekujemo različite slične stvari, koje je pratio ranije Worlds-ove i koji je imao tu tradiciju da prati Worlds-o. Onako svaki meč, čak i neke ekipe iz Vijetnama koju vjerojatno dosta ljudi ne prati. Ja mislim da zna o čemu pričam kada se pominje Levi, koji je stvarno sa svojom ekipom imao interesantne i stratove koje su koristili, i neke lude nokturne sa galijima što čiste džunglu zajedno i šta sve nisu uspjeli da prave. Tako da ja sam jako, jako hajpovan, nadam se da su očuvali taj svoj stil za sljedeći Worlds, pa kad dođe neki onako malo teži tim za njih same, mislim da je to ono što njih izlači, onako diferencira. Meni je to lično drag tim, pa sam to želao da podelim i sa vama. Imaćemo toliko prilike da pričamo o Worldsu, zato što za one koji nisu stigli da isprate, imaćemo priliku i da prenosimo Worlds, tako da to je nešto što je, verujem, za gledalce jako uzbudljivo, za nas također jako uzbudljivo i jako se plašimo tog momenta i pričat ćemo dosta o tome kako izgleda zapravo dva ujutru sedeti i kastovati LOL. To će sigurno biti svima jako interesantno. Ono što je ipak moje, moram malo da se odvojim od LOL-a jer zaista današnji ceo podcast biće samo njemu posvećen. Moje je i najbitnije za mene u ovom trenutku jeste Valorant Championship koji ćemo imati priliku da pratimo ovog petka, subote i nedelje. I sad vi ste već bili dovoljno upućeni u to šta se dešava, ali zaista Valorant je e-sport koji, ako neko nije upućen u to, a voli Counter, Valorant je pa možda dobra zamena za Counter, makar većina kanteraša koja trenutno igra Valorant može to da potvrdi. Još se kaže bolji od Countera i onda će da je maltretiraju onako u četu svi kanteraši. Nisam spremna ipak da me neko rokne kada izađem iz ovog studija. Mislim da bi to bilo malo onako too much, ali svakako da je nešto što mislim da će ljudima biti jako zabavno, naročito što će imati jako dobar uvid u to šta se dešava. Ovo su počeci e-sporta i imate prilike tome da prisustujete, što ja mislim da je u ovom trenutku najzabavnija stvar koja može da vas interesuje. Ali, Mičko, verujem da ti u ovom trenutku imaš možda i najbitniju vest. Možda tebi najbitniju vest. Da, Mičko. Ta vest je da dobili smo prvi seed Evrope na Worldsu. To će biti ekipa Rouga i ekipa Rouga koja je zapravo jako dominantno savladala G2 3-0, G2 se bukvalno nije sastavio tri gejma, što je meni jedno onako baš šokantno izdanje s njihove strane, imajući vidu kako izgledalo ono polufinale ili finale Upper Bracketa, kako god hoćemo da se izrazimo. Također, Rougova grupa na Worldsu isto deluje kao nešto što može da se prođe, ali eto, kao što si napomenula, o tome ćemo malo kasnije. Svakako, eto, za njih prva titula, mnogo igrača je breakovalo Takers specifično, eto, do Amne, tako da onako, dosta lepa vest, sad onako tebi malo više morala sigurno. Morala sam da proverim gde mi je telefon da slučajno neko ne vidi moj lock screen. Razumiješ, samo sam ga polako sklonila što dalje, ali da. Dožena, Mička. Naravno. Ima jedna stvar oko Let's finala koja je mene počela mnogo da nervira od kad je Rogue osvojio Let's. Dakle, ko što svako zna, ja nisam neki preterani fan Rouga, Nevena je fan Rouga i samim tim što je Nevena fan Rouga, ja onako malo negotivim Rougu, uvek malo zbog Nevene, ali to nema nikakve veze sa Rougom. Ali Let's Community je sada rešio, nakon Rougovog stompa u Best of 5 seriju 3-0, da je odjednom svaki igrač Rouga individualno superioran u odnosu na svakog igrača G2-a, što je meni nepodnošljivo. Mislim, iskreno kažem, pa, nemam ništa protiv igrača Rouga osim toga što Nevena navija za njih. Tako da ja svakog od njih individualno dosta gotivim od Amne koji je mnogo dugo tu i stvarno ih mnogo poštujem. Ali ne mogu da verujem da su ljudi nakon jednog finala Best of 5 serije odlučili da na internetu pričaju kako je od Amne tata za Broken Blade-a, dok je isti taj Rog izgubio 3-0 seriju od istog tog G2-a u istom tom playoffu LEC-a.
kao dve nedelje ranije. Čudno je to moguće kako... da su ljudi to zaboravili preko noći. Ali čudno je to kako ako se ne šopuješ u finalu, ljudi zaborave da si jedan od najboljih top lanera. To se isto desilo i odavne, tako da meni je sve to all is right, razumeš? Nekako kad pogledam sada narativ koji se dešava oko Roga, meni je to sasvim okej. Okay, s obzirom na to da zaista toliko puta kad su izgubili finale je svim igračima Roga bilo oduzeto bilo kakvo pravo da pričaju i sebe postave kao jedno od najboljih u svojom lane-u i u svojoj ulozi, tako da sada su dobili malo tu slast toga kakav je osjećaj kada možda narativ, iako nije u potpunosti prav, ipak ide u tvoju korist. Tako da ja moram ipak da se odvojim od toga i da budem u fazonu da naravno da su najbolji. Pobedili su G2, najdominantniju evropsku organizaciju ikada 3-0, tako da da, mislim da je to jako bitno u ovom trenutku. Ono što je najbitnije sada jeste, stigli smo nekako da sumiramo to finale Leca, hteli mi to ili ne, svakako je nešto o čemu volimo da pričamo. Ja bih voljela da malo imamo prilike i da popričamo sa ljudima koji su ipak imali priliku da gledaju taj behind the scenes, da učestvuju između ostalog u Lecu dosta aktivnije od samog kastovanja što smo mi imali prilike da radimo. Tako da za vas koji ste već videli sve najave i sve što se dešava, već znate ko je u pitanju. Nama će se sada pridružiti Spale sa kojim ćemo imati malo više prilike da porazgovaramo i o samom Lecu i između ostalog o njegovim očekivanjima za sam Worlds. Tako da Spale, pre svega, dobrodošao u podcast. Nadam se da te nismo mnogo izmaltretirali i da te nismo nekako oduzeli previše od svog tima i pre svega želim da nam objasniš šta ti dalje radiš u Berlinu. E, samo sekund. Ništa ne... Okay, čujemo te. Okay. Definitivno ništa me previše odvojili od tima zato što smo za danas završili sve obaveze što smo imali. Pošto trenutno, ko zna, ispali smo iz play-offa, tako da LSP team i nema neke obaveze, ono, off-season je, svi su na odmoru, oporavljaju se od teškog neuspeha. A ja sam ovdje u Berlinu, trenutno pomažem našoj akademiji da ostvari što bolje rezultat na EU Mastersu. Ono što me interesuje jeste upravo to šta je tvoja uloga. Ja mislim da dosta ljudi u ovom trenutku nisu baš upoznati sa tim šta je assistant coach i mi pokušavamo, naročito u ovom podcastu, da nekako otvorimo vidike ljudima o tome da ne moraju samo da budu profesionalni igrači da bi učestvovali između ostalog i u Lecu i odličnim organizacijama. Tako da, kada bi morao svoj posao na što lakši način da opišeš nekome ko nema baš predstavu o tome šta je assistant coach, kako bi ga opisao? Kao što ime kaže, imamo, znači, head coacha koji je glavna osoba koja vodi celu ekipu, assistant coach, sve neophodne stvari koje head coach ne može da postigne, zapravo njegova obaveza, tako da ono, asistirate head coachu. Tako da ono, preveliki je spektar šta je moj posao tačno, ono, šta god Mephisto treba tog dana, te nedelje, tog mjeseca, on može se osloni na mene ili na Hjarnana, tako da mi preuzimamo odgovornost na te neke stvari. Može da bude od pripreme drafta, skautovanja, do ono, skautovanja drugih regiona, pravilnje isječaka određenih gameplaya, kako bi prezentovali timu, tako i individualnih razgovora sa igračima. Mislim, ono, League of Legends struktura je, mislim, na LEC nivou mnogo složenija nego na IRL nivoima, upravo zbog finansijskih mogućnosti, naravno, i samim tim ta finansijska mogućnost dovodi ti, kako da kažem, mnogo veći stručni štab oko samog tima i samih pet igrača. Od positional coacha, assistant coacha, strategic coacha, performance coacha, raznih ljudi koji su zaslužni, tipa fizio, mislim, ono, baš mnogo zbiljnija struktura i cijela poenta je da se ti uklopiš u celom tom sistemu. Ok, ono što ja mislim da u ovom trenutku ipak gledalce najviše interesuje kao i Raleta koji mi ovdje već cupka na stolici. Mnogo ljudi u trenutku kada je čulo između ostalog i ti, ali naravno Perks da prave taj Vitality super tim i da ćemo imati prilike da vidimo neverovatne stvari u Evropi, se odmah iz tog G2 hype traina nekako pomerila na Vitality.
koliko god da možeš naravno da nam objasniš šta se desilo u samom Vitality-u, jer jeste bilo poprilično iznenađujuće da ih vidimo kako u ovom trenutku ne mogu da učestvuju u play-offu i to je nešto što bi donekle voleli da spomenemo, naravno koliko možeš da pričaš o tome i koliko si upućen u sve što se dešavalo. Ja mislim, naravno da sam upućen jer sam 24-7 sa timom, tako da, mislim, generalno super tim kao super tim i velika imena kao što su Perks, Alfari, Karzi, pa samim tim Labros i Haru. Jednostavno sve oči suprete kad imaš takve imena u timu, naravno, i očekuju se velike rezultati, velika investicija. Tako da ima dosta ljudi koji žele da vide da to uspe, ali ima još više ljudi koji žele da vide da takav projekat ne uspe. Mislim da je jako tanka linija u LEC-u između uspeha i neuspeha. To smo mogli da vidimo i u samom Rogue-u. Kao što, mislim, možda i ne znate, ali da, Rogue nije bio u najboljem stanju pred odlazak u sam Malmo, ali na kraju taj put im je doprino u pozitivnom smislu i na kraju videli smo kako su performovali oba dana, svaka čast, mislim. Da su i oni sami šokirani kako su performovali i šta se zapravo tu desilo. Jer ja sam imao prilike da skrivam sa njima i sa našom akademijom i mogu da vam kažem da nije bilo baš sjajno. Da, nije bilo baš odlično. Da, to je nešto što su oni naravno krenuli da spominju tek kad su krenuli da pobeđuju Malmu, da su imali dosta unutrašnjih problema, da su imali taj civil war, možemo slobodno da nazovemo. I donekle, zato nam je i dosta važan tvoj insight, jer kada razgovaramo o tome kako timovi funkcionišu, mi očekujemo da se to jedino svodi na to kako će funkcionisati na samom stage-u, kada mogu da pokažu sve što znaju. Ali jeste dovoljno bitno i to kakvi su samim skrimovima. Da li si doživljavao nekada da imate, ajde da tako kažemo, pogrešnu datu o timovima sa kojima skrimujete? Da su na skrimovima izgledali mnogo jači ili mnogo slabiji od onoga kako su se pokazivali na samom stage-u? Pa ne baš. Nema, mislim, možeš da imaš pogrešnu, pošto u LEC-u si jako limitiran sa brojem timova koje možeš da skrimuješ protiv. I onda, na primjer, dve nedelje pre nego što treba da igraš protiv, ne znam, Mad Lionsa, skrimaš neke druge timove i onda kad odigraš sa Mad Lionsom, onda skrimaš Mad Lions i neke druge timove. I onda nekad može da se desi da budeš na pogrešnoj, kako da kažem, grupi timova, jer jedna grupa ima, igra jednu metu u skrimovima, druga grupa drugu. I onda ima, možda da imaš pogrešan meta read. Mislim da ovaj split je Mad Lions by far imao najbolji meta read cele sezone. Što smo mogli da vidimo u njihovom performansu od samog starta. Su oni Excel eksplodirali. Excel mislim da imao taj buff nakon Korean bootcampa. Ali kako je vreme odlazilo, oni su sve loše i loše performovali. Zato mogli ste da vidite i nekim isrcima sa Jankovosovog streama, gde je on rekao G2 je posljednje dve nedelje ono išao, ne znam, svaki game je stompao enemy. Jedini protivnici koji su njih stompali smo bili zapravo mi. I oni su se jedino i nas bojali. I niko nije mogu da predvidi da mi nećemo da završimo u top 6, mislim, ni mi sami. Ali jednostavno, nekad stvari baš se završaju onako kako niko ne očekuje, što je i sama lepota i sporta. Jer ono, na papiru, kao imate insane igrače, sve je super, u skrimovima sve je super, ali kad dođemo do trenutka odluke, kada neko treba da step upuje, da li je to head coach ili assistant coach ili neki igrač u samom gameu, tu se lome stvari. I mislim da ovaj split mi smo podbacili definitivno, iako smo svaki game, mislim, mi smo izgubili posljednja pet gamea, što je realno nerealno. Čak i pričao sam sa Zanijem gde su oni igrali protiv Fanatika i da je Misfit, ono, imao kontrolu gamea i onda je Fanatik random uzeo Barona i preokrenuo ceo game u njihovu korist.
Znači, mi smo mogli da izgubimo svih pet mečeva i misliti da je pobedio taj jedan game, mi bismo još uvek bili u play-offu. Tako da, šta da kažem, mislim da smo dali sve od sebe, ali jednostavno nekad stvari budu ono, kao da je neko bacio čini, što se kaže. Apsolutno, mislim da je nekada jako važno da budeš ipak svestan na kraju krajeva da si dao sve od sebe. Spravo, mogu bi prvo da se predstavim, pre svega, s obzirom da nikad ranije nisam imao priliku da pričam sa tobom, tako da pre nego što postavim pitanje, ja sam Rastko. Eto, od skoro sam u e-sportu relativno, ali nadovezao bih se na temu o kojoj si malo pre pričao, ali baš u tim nekim prelomnim momentima, kada je, da li je to Super Week gdje si igra ozbiljna količina gameova i onako dan za dan, ili su to ti decideri koji te vode da li ćeš ući u playoff ili ne, da li ćeš igrati tiebreaker ili ne, da li je tada stvarno sve na igračima na Riftu ili ozbiljnu ulogu i tu neku prelomnu stvar mogu da urade baš ljudi koji su iza Rifta, dakle, ljudi kao ti, kao Hjarnan, kao head coach, kao bilo ko u staffu ko može da li postoji način na koji vi jednostavno u tim teškim momentima nekako step upujete, da dovedete do toga da budete neki presudan faktor u samim tim deciderima koji su toliko važni kada je pritisak stvarno preveliki, a mislim da svi možemo da se složimo da je pritisak tu najveći na igračima kada ti radiš neki tiebreaker i radiš barona. I ti treba da probaš da, ne znam, da trnuješ na svog protivnika, da im ne daš da bace flip, da probaju da stiluju i slično. To je neki napeti moment igrice jednostavno. Da li misliš da čak i tu možete da pomognete vi kao stav? Pa mislim jednostavno ti kao trener, nebitno koja pozicija u coaching staffu, može da pomogneš pre ili nakon gamea ili u best of five seriesu samom između gameova. U best of one-u ne toliko. Tvoje zadnje reči su nakon Champion Selecta 20 sekundi imaš da kažeš šta želiš svojim igračima i nakon toga ti ideš u backstage, gledaš game, slušaš njih naravno, ali ja mislim ja sam jedan od onih gde koji misle da se sezona pobeđuje u off-seasonu i da se officially pobeđuju tokom nedelje, tokom scrim. Tokom dijela praktisa. Tako da na kraju dođeš i odigraš ono što si navežbao. Jeste, pritisak je naravno mnogo veći, što su veći ulozi. Znaš, ono, kako smo gledali, naš gubimo game od Astralisa, onda sljedeći game ono, opet imamo kontrolu, pa onda izgubimo na jedan decision ono, ne znam, u late gameu, pa onda sljedeći game isto na sličnu foru i onda kreneš da sumnjaš, mislim, pričam iz perspektive igrača, kao da li je moguće, kao da stvarno ne možemo da pobedimo, ono, nerealno je. Iako smo svesni svakog momenta gamea, ali nekad se desi misplay, nekad micro mistakes, ono, micro greške odluče game, nekad jednostavno makro. Tako da, kao i na igračima je najveći pressure definitivno, jer coach kao coach ne može ništa da pomogne ako je game odu u 50 minuta i sad je odluka naš na... Mislim, možeš da pomogneš a ukoliko ste doživljavali te stvari u skrimovima i onda diskutujete o tim stvarima i onda će možda neko od njih u trenutku da se seti, mada desi se milion puta gde ti prezentuješ sve, znači ceo scouting i onda se uđe u game i nešto što svi znaju da će se desiti prvi minut, jer taj enemy team lupam ima neki habit ili tendency da radi to često. Neka vrsta cleara, cheese i slično. Da, samo jednostavno svi zone outuju i zaborave na to i budu cheezovani. To je sve deo e-sporta, nikad ne može da bude onako pixel perfect. Iako smo mi imali neke gameove gdje smo stvarno igrali ono insane i tamo smo trebali da budemo malo istrajniji u tome. Rale bi to najbolje znao. Excel i G2, tako. Moram da ti prebacim malo još krivice s obzirom da su me ovdje stavili na stup srama u studiju jer sam vas na power rankingu stavio kao prve na početku splita ovog. I onda me Nevena redovno onako maltretira na tu kontu, tako da i meni je jednako otprilike žao koliko i vama. To je tačno. Ali mislim da je zanimljivo, spomenuo si off-season i voljela bih malo o tome da pričamo također. Jer... To je zapravo nešto, onako, neću da mu postavljam neprijatna pitanja, ali
jako često pričamo o off-seasonu, promenama rostera, da li je loš rezultat razlog da se roster promeni i tako dalje. I eto, napomenuo si da otprilike ti sam lično vidiš pobede u vidu ekipe u off-seasonu. Šta je plan za off-season, ako i kakve informacije imaš ili smeš da deliš? Da li je plan eto samo raditi sa igračima ili će ipak biti nekih ono transfera i nekih iznenađenja koja možda možemo da očekujemo? I s druge strane, eto, napomenuo si takođe da treba raditi na toj mentalnoj snazi igrača, ako ode game u 50 minuta, takve stvari, vežbati u skrimovima i tako dalje. Kako vežbaš u skrimovima napetosti i shot calling igrača u 50. minutu? Neće svaki skrim da ode u 50 minuta, a to je nešto što može, eto, na primjer, u ovogodišnjem scenariju da se dogodi nešto što mora da se promeni danas za sutra, imajući vidu da se Supervik igrao 3 dana za redom plus tiebreaker i tako dalje. Da. Pa mislim, generalno, prvo u off-seasonu, mislim, generalno svi čekaju Worlds da počne, da se završi i nakon toga će krenuti transfer window i onda će kreći naš rumor i kako to već ide. Naravno, ako se ugledamo na G2, oni su pre neku godinu odlučili da naprave izmenu i da uzmu osobu koja, mislim, Flakeda, koji nije uopšte učestvovala na nikakvim eventima, tako da su mogli da tryoutuju i probaju sve što im treba. Tako da zavisi od same strategije tima. Što se nas tiče, naravno da ne mogu ništa da kažem. Ali, teo sam da kažem, vezano za taj pritisak, poenta je da svesni smo svi da su poslednje 2-3 godine svi igrali online i igralo se zbog korone ono, ili od kuće ili iz svojih ofisa, timovi su ono, igrali online. I ove prva sezona, mislim nakon ne znam koliko, gde su igrali iz LFI studija skoro celu sezonu. Tako da taj neki pritisak se 100% pojavio, ali sami tim i želja ljudi da performaju. Mi smo imali nedelju ili dve, nažalost, gde je Haru dobio COVID i morao da performuje iz svog apartmana, gde su ostali igrači igrali iz ofisa. I mogu da kažem da jednostavno feedback koji sam ja imao da mnogi igrači jednostavno ne uživaju da igraju iz ofisa, ne uživaju da igraju online, već motivaciju imaju kada performuju ispred publike. I mislim da je tamo lepota je sporta da ti igraš pred punim studijom ili punom arenom sutradan ako dostigneš playoff, finala, Worlds, šta god. Tako da pritisak ne mora uvek da bude negativan, može da bude nekad i pozitivan. Ali da, mislim, mi imamo relativno mlade igrače, da, imamo Alfarija, imamo Perksa koji su ono iskusniji, ali Kardija koji je osvojio dva puta LSI, on je još uvek ono, mlad čovek, klinac, ono što se kaže. Tako da svi su oni veliki pritisak kada, znaš, na početku svi kreću da igraju League of Legends iz ljubavi i onda kad dostigneš neki professional nivo, onda kad se umeša novac, onda kreće pritisak. Tako da ja mislim da je ono, novac dobar, ali u nekom ono kao double-edged sword, bih rekao. Ja mislim da je to interesantno gledanje na stvari, s obzirom da ne verujem da je mnogo ljudi u gledanje na sam proplay uključivalo sam novac uopšte u optice, ali kada malo bolje razmislim, potpuno si u pravu, s obzirom da bi LOL kao i svaku drugu igricu trebalo da kreneš da igraš iz neke zabave i ljubavi prema njoj, pa onda to postane neka strast. Na kraju kada ti postane prihod, dobiješ potpuno drugo gledanje na to što radiš i to može onako da možda utiče na tvoj skill, jer i na tvoj pogled i na tvoju želju i motivaciju. Ali ja bih se malo odaljio od ovakvih nekih tema koje pričamo i bih se fokusirao na tebe lično sam teo da kažem, ali više na ono što ti radiš. Zbog ljudi koji potencijalno mogu da budu zainteresovani za nešto slično što se čime se ti baviš, uključujući i mene koji bi potencijalno nekada želeo da se oprobam baš u toj delatnosti u nekoj budućnosti daljoj. Pa sam želeo da te pitam, eto, da li misliš da možeš da daš neki insight u to
kakav je put kvalitetno uzeti kada želiš da se baviš pozicijom staffa u e-sportu, da li treba da imaš određeni broj godina ili nekog iskustva, ne, kao, ne lično iskustvo u e-sportu, nego životnog, da li možeš da budeš premlad ili prestar za to i slično. Tako da, da li možeš eto malo više da opišeš to što radiš karijerno i da nam kažeš da li smatraš da to može da bude nekako, eto, izvodljiv taj tvoj put i za eto druge ljude, da privučeš jednostavno tu poziciju, kao kada bi prodavao nekom svoj posao, aj tako da kažem. Da, pa definitivno, mislim, pomenuo se životno iskustvo, definitivno dosta ljudi sa kojima sam pričao ili su profesionalni igrači, ili treneri, ili analisti. Dosta njih je imalo nekog iskustva vezano za, u nekim drugim sportovima. I onda se desila ili neka povreda ili nešto slično i onda su imali i dalje tu želju sa samim takmičenjem, što se i u mom slučaju desilo, gdje sam bio jako dobar rukometaš, ali onda sam imao povredu kolena i nakon toga sam ono, želeo da se takmičim i dalje. I onda su same video igrice bile jedan od načina kako mogu to da radim. Ali sam u jednom trenutku shvatio da ja jednostavno za neki viši nivo gdje želim da budem, nisam dobar kao igrač, ali mogu da pomognem svojim drugarima, prijateljima, da oni imaju bolje uslove, da naš, imaju bolju strukturu oko njih i te stvari. Sada kada napravim kao osvrt kako je krenulo sve u mom slučaju, mislim da je e-sport scena jako bila mlada, ali kada pogledaš iz perspektive LEC-a, naš, na primjer, ja sam sad 5 godina u e-sportu, ali onda prethodni split sam radio sa čovjekom Šipijem koji je 10 godina u e-sportu. Tako da kada sam ja krenuo, on je već bio na nivou gdje sam ja sada. I onda naš, iz različitih perspektiva ljudi možeš da, znaš, ukoliko šeruješ, deliš svoje iskustva sa drugim ljudima i od svakog naučiš po nešto i implementiraš u svoj rad, mislim da je to najbrži i najbolji način da napreduješ. Ne znači da sad, mislim, ono, dosta je bitno da se edukuješ. Znači, ako imaš starting point, nebitno koliko, da kažemo, nizak bio, može da bude ono, Division 3 Nemačka, recimo, ali da ti zacrtaš svoj cilj da u narednih 3 godine ti želiš da dostigneš neki LEC ili top IRL i u svakom trenutku da imaš jasan plan, ono, korak po korak, kako ja da se popnem na sljedeći nivo i kako ja da napredujem. Dosta ljudi, ja mislim, u našem regionu konekcije same nisu vrednovali dovoljno i mislim da su konekcije jako bitne u e-sportu. Pogotovo sad tek sam video koliko konekcije znači u samom LEC-u, jer je to neki mali začaran krug i ljudi se često drže zajedno i onda lupam, jedan igrač pređe u neki drugi tim i onda njemu odgovaralo da radi sa tim i tim coachom i onda on pauče za njega i onda bukvalno ono, jedni drugima sređuju poslove, što je donekle ok, ali u samom nekad može da bude isto mač sa dve oštrice, što znaš, i nije baš najbolje. Ali definitivno iskustvo je jako bitno. Ja mislim da nisam prošao kroz IBL, pa kroz Nemačku, Brazil. Iz svakog tog iskustva naučio sam nešto što me danas čini osobom koja jesam. I ono, u svakom trenutku kada sam sumnjao u sebe, napravio sam osvrt i skapirao da ne treba da te zanima naš priče, ljudi levo ili desno oko tebe, da li neko misli da si ti dovoljno dobar da budeš tu gdje jesi, nego samo da veruješ i da radiš ono što voliš i da se trudiš da budeš bolja verzija sebe iz mjeseca u mjesec, naš, iz godine u godinu.
Znaš šta me interesuje, da li smatraš da postoji velika razlika između toga, između čoveka koji, na primjer, ima dobre konekcije, a nema iskustvo, u odnosu na to da ljudi koji samo imaju jako puno iskustva i samim tim na taj način stvaraju konekcije. Jer ono što sam videla da je dosta krenulo kao priča, naročito u Lecu, donekle malo više u Americi, jer su ti momenti gde samo zato što nekoga poznaješ, dobijaš poziciju, a iza sebe nemaš neko dugotrajno iskustvo. Da li misliš da se iste stvari dešavaju u Lecu ili ipak samo iskustvo je uslovljeno time da imaš konekcije? Pa, rekao bih oba. Mislim, nije kao ili jedno ili drugo, tako da je neki miks, rekao bih. Mogu da kažem slobodno, na primjer, da ja nikada ne bi dobio ponudu za Brazil, da nisam imao konekciju, dobru konekciju i odnos sa Enatronom, koji je bio tada coach Kliktek i onda je otišao u Tursku. Tako da me on rekomendovao za Brazil i onda, mislim, ti ne dobiješ posao kao posao instant, ono. Ti dobiješ tryout. I onda ako, ukoliko ti opravdaš očekivanje tih ljudi na tom tryoutu, onda potencijalno možeš da dobiješ posao. Ali da, danas je teško da dobiti samu šansu za tryout. Naprimjer, što se tiče Vitality-a, ja uopšte nisam očekivao nakon splita sa Juolom LEC. Znaš, ono, kad mi je došao menadžer i kad mi je rekao, e, znaš, Vitality je zainteresovan za tebe, ja sam bio mašališ, znaš, kao, nema šanse. Ali, ono, stvari se dešavaju kad najmanje očekuješ. Tako da, bitno je da ljudi grade konekcije i bitno je da budeš ok sa svima, jer nikad ne znaš ko sutradan može ti pomogne u životu. Mislim, definitivno, ono, konekcije su nešto najvrednije u e-sportu, bih rekao. Ok, imam još jednu stvar o kojoj bih voljela da pričamo prije nego što se prebacimo na Vrlci, jer mislim da smo svi, pa čak i vi koji niste imali priliku da učestvujete možda, ali imat ćete, nadamo se, sljedeće godine uzbuđeni oko Vrlca. Ono što mene trenutno najviše interesuje i što verujem da interesuje i moje kolege u studiju, jeste koliko smatraš da je ideja super tima kao takvog, koji smo vidjeli da je definitivno Vitality pokušao da izvede, za sada, nakon ovog splita, mrtva donekle u Lecu. Da nećemo više vidjeti timove kako pokušavaju da naprave super tim, nego da će se više skoncentrisati možda na taj miks starih veterana i mladog talenta. Pa, šta znam, super tim kao super tim, mislim, po meni, ti možeš da napraviš 20 puta jači tim nego što je Vitality bio ove sezone. I to onda može da bude neki super tim. Znaš, ono, dovedeš, ne znam, dva Kineza, jednog Koreanca i onda uzmeš kao, ne znam, dva najbolja evropska igrača. To bi po meni bio super tim, ali opet, nije bitno da ti imaš, mislim, kad pogledaš i fudbal i neke druge sportove, retko gde rade timovi ili performuju ili osvoje turnire gde ti dovedeš ono, 5 superstara ili ne znam 10-11 fudbalera koji su svi ono superstarovi, jer svako od njih ima, znaš, neko mora da, kako da to kažem, kao da napravi sacrifice za drugu osobu, da se odrekne svog nekog dela kako bi ovaj drugi mogao da sija. Znaš. Tako da, mislim, ono, videli smo Team Liquid. Team Liquid je isto imao superstar team. Na kraju, kao što sam rekao, male sitnice neke prave tu razliku između uspeha i neuspeha. Samo, mislim, sreća je, verovali ili ne, jako bitan faktor u samom sportu. Tako da, šta, ne znam šta da kažem, u smislu, ako ste gledali seriju između Mad Lions i Rogue-a, znači Mad Lions 2-0, 3-0, mislim treći game, imaju 5K lead i onda prave grešku koja baca ceo game, a greška je toliko obvious da su oni svi bili u fazonu 100% nakon gamea, šta smo mi uradili, imali smo lagan free win. Tako da su
rekao bih, Rogi je bio i malo srećan da se da Mad Lions nije zatvorio tu seriju. Ali na kraju, eto vidite, Rogi je osvojio ceo LEC. Da, imaće priliku da bude first seed na kraju krajeva, tako da svakako da su u ovom trenutku i te kako dobro provode. S druge strane, Mad Lions i verujem da smo svi propratili šta se desilo u play-in grupama i koliko dugo ćemo otprilike imati priliku da ih gledamo. I želim da se sada malo, ovo je bio odličan uvod upravo u to, jer Evropa istovremeno završila je s jedne strane u Group of Life, s druge strane u Group of Death, tako da, da li imate nešto što ste sumirali i da ste onako bili u fazonu uf, kad ste na kraju videli šta je? Ja ne znam ko je ikada mislio da je dobro da ti imaš DRX i RNG u jednoj play-in grupi. Kako je to u redu? Nepravda. Meni je samo najveća žal to što mi grupe i Planes of Worlds izgledaju kao da gledamo u Masters. Ne znam sad eto, da li će Spale da se složi kao neko ko je ovde možda na nekom nivou iznad nas, ali mislim, pogledaš kao što je Rale napomenuo, za početak imaš RNG i DRX, ok, DRX možda nije toliko sad kao ok, dolaze kao ekipa iz Koreje, svi ih se plaše i tako dalje, ali vidi ih kao realno ekipu koju bukvalno bilo ko iz Evrope od odnosno pod bilo komisijom, verovatno Rogue i G2 da mogu da ih savladaju. Ali meni je i dalje ceo taj sistem gde prvi seed prolazi, drugi čeka pobednika duela trećeg i četvrtog iz prethodne grupe. Ti na kraju imaš scenariju gde će, ako se svi rezultati u koji bi otprilike trebalo da se dese poklope, ti imaš scenariju gde će Mad Lions i EG da igraju za ulazak na Worlds, a onda si kasnije stavio pravilo da Kinezi i Korejci ne mogu da se ukrštaju, odnosno da budu zajedno u grupi i nakon toga si isforsirao da Mad Lionsi moraju da igraju sa nekim iz LEC-a u grupi ili da jednostavno EG odmah po defaultu ide u grupu gdje neko izleca zato što ne mogu da se ukrštaju sa nekim drugim. Mislim, ne znam, malo mi je ceo format onako baš cringe urađen. Da, možemo odmah da krenemo da prijavimo ovu formatu. Ako onda pogledamo sve te grupe i odemo nekom glupom pretpostavkom da će iz svake grupe po jedan kineska i po jedna korejska ekipa da prođe, ti onda bukvalno imaš Rift Rivals Azije u četvrtfinalu. Osam ekipa, dve kineske, dve korejske i to je to. I od koga tu vidiš najveće iznenađenje? Eventualno Rogue, zato što će oni biti u grupi verovatno sa DRX-om i Gigabyte Marinesima. I eventualno možda da to bude ekipa G2-a, zato što će oni verovatno biti taj tim koji će biti mečovan sa drugom LEC ekipom. Van toga ti ne vidiš bukvalno nikoga ko tu može da napravi onako neko iznenađenje kao aha, e, vidi, ipak nemamo osam azijskih ekipa u četvrtfinalu. Ja sam okej s tim da imamo osam azijskih ekipa u četvrtfinalu. Ako gledamo najbolji LOL, za najbolji LOL nek bude osam, nek ne bude kakav god da je raspored, sve dok bude fair. Da! Zamisli koliko, nemoj tako da me gledaš, nisi na kameri, ljudi ne znaju kako me gledaš. Da, ljudi ne znaju koliko ću da se izboram od pogleda. Ja sam stvarno, da, sve to dobro, podržavamo Evropu. Ja sam siguran da može da se dogodi dosta upseta. Smatram da nikad ne treba ulaziti u mečeve protiv ekipa iz Azije skrštenih ruku. I da misliš da je to, ali to je više kao fan. Da kažeš, ma da, ovo je game protiv DRX-a, protiv RNG-a, neću ovo gledam. Mad RNG, to me ne interesuje, razumeš, znam da će da se završi 25 minuta, ne mora da znači. Ali s druge strane, ja više posmatram Worlds, jedan tim za koji ja navijam nije na Worldsu, to je TSM. I evo, Spala mi se malo smeje, ali ne želi baš onako mnogo da mi se smeje, da ne bude toliko neprijatno, ali da, svakako. Ja sam očekivao Vitality, ali dobro. Aha, dobro, nemam comeback, to je to. Aha, ti si očekivao da te ukopam. A, ne. Bilo bi previše harsh da sam to rekao, ali svakako mislim da gledati Worlds sa ciljem da gledaš dobar LoL, pogotovo eto mi koji ćemo da ga prenosimo, meni će pre svega biti zadovoljstvo da radim mečeve koje znam da će da budu najbolje, da prenosim neki Faker protiv Chovija matchup. Nemamo to priliku da gledamo svaki dan. Da, okay, eto, imate da gledate taj matchup, ali s druge strane, eto, ukrstiti najbolju kinesku i najbolju korejsku ekipu ne možeš baš da gledaš stalno. I mislim da je to skroz u redu, pogotovo, eto, posle sam hteo i da uključimo da ne ulazimo toliko još u tehnikalije samog LoL-a, ali hteo sam da pričam i o Worlds promenama sa samim Spaletom. Eto, neka stvar od koje se meni smučilo gledanje više Kineza, pogotovo, ajde, Koreanaca također. Lucija Nami, koja će biti uklonjena potpuno, koje se draftuju do besvesti. Onako, best of 5 serija ima 4 od 5 game.
gameova, Lucija nam je u tom petom Guess What, jedno od toga banovano. Tako da u suštini te neke stvari koje će se menjati, kao i tradicija da je Renekton, ne znam, ovo je drugi ili treći Worlds patch za redom u kojem Renekton dobija nerfove pred Worlds, što ja smatram da je targetirano tako da koreanski i kineski top laneri koji su toliko bolji Renekton igrači od apsolutno svih ostalih evropskih Renekton igrača, bukvalno dobijaju nerf namjerno samo zato što su bolji i onda Renekton možda ne bude bio toliko pikovan, ali ajde, posjećemo meti. Svakako, opet još jednom da napomenem, mislim da je treba da nam svima bude u cilju da gledamo što bolje LoL-a. I da to bude što, da može da se radi što više analize, da se vidi ta razlika ako i dalje ima, sigurno ima između Azije i Evrope ili Amerike. I eto, možda eto još malo da se smijemo ekipama iz LCS-a. Kad dođu pa da probaju da postoje, tako da eto, to su neke moje stvari koje sam tada istakla. Okay, na kraju ono što ja vidim da se postavlja kao najrealnije pitanje jeste da li trenutni sistem koji imamo će nama zaista omogućiti da mi gledamo najbolji LoL. Jer budimo realni, ja kad sam videla taj round robine, kad sam videla način na koji funkcioniše, jako mi je bilo teško da progutam da ćemo zaista na taj način moći da vidimo najbolje što te regije imaju da nam pruže, čisto zbog rasporeda koji u ovom trenutku mi ne izgleda kao da može da nam upravo to omogući. Tako da, Spale, ti kao neko ko je imao priliku da bude sa te druge strane, da li smataš da u ovom trenutku način na koji je World odlučio da postupa će nam zaista omogućiti najbolji LoL da pogledamo? Iskreno, nisam nešto previše ni pratio stvari vezane za Worlds, video sam grupe, naravno. Ja sam osoba koja, ono kao, ako su takva pravila, tako ćemo igrati. Ne volim da se pravim previše pametan, kao naš nije vam dobar sistem, bla bla bla. Jer sam skapirao da previše sam se bunio u Fortuni sa Anokićem da menja sistem. Tako da ono, tek na Riot neće menjati ništa ako se ja budem pravio pametan ili neki drugi stručnjak za Twittera. Tako da generalno ono, uvek na kraju svi budu zadovoljni vezani za League of Legends na Worldsu kada dođemo ta po top 8 ekipa. Naravno, grupe u play-inu uvek može bolje, ali bit će interesantno da vidimo dva, mislim, ja bih iskreno rekao, ono, ovo je prvi put, ako se ne varam, da imamo dva tima u play-inu. Ne znam da li je bilo pre neku sezonu. Da, imali smo i ranije, isto su Mad Lions i bili četvrti seed, ako se ne varam, i onda su i... Naravno, 2020 imamo dva seeda, to je četvrti seeda. E, mislim iskreno, ono, što više evropskih timova, mislim generalno ja na to gledam ne samo kao otići ćemo tamo i zlomit će nas kao ili LPL ili LCK timovi. Meni je bitnije da igrači koji odu tamo steknu to neko internacionalno iskustvo, jer je to nešto ono, jako dragoceno što ovdje ne mogu svi igrači da imaju tu šansu. Prethodnih sezona, ono, kad sam pričao sa Karzijem, na primjer, to što je on putovao, lupam, ja mislim da je on išao u Kinu ili u Koreju, ne znam, ja već se ne sećam što je bio pričao, kaže da stvari koje su, ja mislim da je Kina u pitanju, stvari koje su doživjeli tamo na tom putovanju su, ono, njemu bile jako bitne jer je bio jako mlad, tako da je mogao da nauči dosta stvari, razumeš i da odraste, što se kaže, da vodi neki računa malo o sebi. Mislim da te stvari koje će lupan komp sada da doživi, jer je ovo komp je ono jako mlad igrač, tako da je to nešto ono baš dragoceno za njega i možemo tek da vidimo kao šta će nakon internacionalnog iskustva kompu to da doprinese. Koliko će on bolje verzije sebe postati nakon igranja protiv ono Genji-a i nekih drugih timova. Tako da, generalno, sigurno će biti dobar LoL, ne trebamo da sumnjamo u to, ali da, mislim, sedite, uživajte, otvorite neko piće, tako da samo se upustite i pustite ljudi iz Fortune, iz ostalih televizija, mislim, ono, da kastuju, to je to. A mi ćemo ovdje da otvaramo kafe i kafe, samo će nas kafa da se pije po ceo dan i to je to. Okej, okay, da.
To je svakako sigurno, ali eto, ja sam htio da postavim jedno pitanje. To jest, ovo je jedino pitanje koje sam, spored one vesti koje me nedavno naterala da spremim, pošto moramo da imamo vest na početku podcasta, jedina stvar koju sam spremio da pitam je to čuveno pitanje koje stalno pričamo od kad postoji LoL Worlds, što je, jel to, od prve godine profesionalnog LoL-a, a to je činjenica šta nas, eto, možeš da kažeš čak iz ugla staffa, ukoliko misliš da azijski staff radi bolji posao od evropskog i slično, šta nas kao Evropljane razlikuje od Kineza i Koreanaca najviše? Ali onako, ne moraš mnogo opširan da mi budeš. Mislim da može da bude skroz u redu da pinpointuješ neke stvari i eventualno nešto o čemu, u što si baš siguran ili o čemu bi volao da nastavimo da pričamo, da o tome malo više parafraziraš, pa ćemo mi da se nadovežemo da razvijemo diskusiju. Kao, šta nas najviše razvija da svaki put tako završimo Worlds? I odnosno da svaki put oni toliko dobro završe Worlds? Pa, mislim, prethodni split sam radio sa Rubijem, koji je ono, iz Koreje, koji je igrao ELPL, PCS, i LCK. Ovaj split sam radio sa Harom i sa Bom, jedan je iz LCK-a, jedan je iz LPL-a. Tako da, definitivno, mentalitet je kompletno drugačiji. Ljudi ne znaju da tiltuju, dok im nisu previše ono, emotional, dok igrači iz Europe jesu. Mislim da igrači koji iz IKEA ili LPL-a dođe ovde, vide da je ovde mnogo opušteni tempo. Kad kažemo opušteni tempo, to je neki standard za nas ovde, gde se igraju skrimovi dnevno od 4-5 gameova, dok tamo imaju blokove, čak i po ono, ili dva bloka po 3 gamea, ili 3 bloka po 3 gamea. I plus, pored toga igraju solo queue nenormalno. Tako da imaju tu bolju, razvijeniju radnu naviku i mnogo veća konkurencija tamo. Ovde, retko gde se desi da ti imaš kao saba i onda sab dobije šansu jer se više trudi ili bolje performuje. A tamo je to zapravo jako normalno. Ti si mnogo lošije tretiran kao sab tamo. Samo ne iz razloga jer te oni mrze, nego iz razloga da bi ti želeo što više i brže da dođeš na nivo startera u ekipi. Da bi onda dobio sve te povlastice, jer ti vidiš kako se ti igrači bolje tretiraju i onda ti imaš mnogo veću motivaciju i mnogo više grizeš i mnogo si gladniji da dostigneš taj cilj što pre. Tako da ta konkurencija i kao imati saba, to može da ono motiviše jedno od drugog igrača, a ne, znaš, možete da radite zajedno kako bi postali obojica bolje vežbe sebe. Tako da mislim da u Aziji bolje ljudi koriste celu tu kao akademije, taj sistem akademija ili sistem subova, kako oni od 10-man tima naprave, znaš, ono kao. Dešavalo se jako često da, ono, evo i Bo, možemo kad se osvrnemo na Boa, znači, on je ubačen bio kao sub, ono, imao insane rezultate, razumeš? Isto tako i neki drugi džungleri, ono, imaš suba džungler i onda jedan jungle je ono, igra dog champione, sacrifice se za lane-ove, onda imaš drugog džunglera koji je ono, carry tip džunglera i onda enemy team treba da se spremi za obe strategije, što nije lako na tom nivou. Tako da mislim da je to se ne koristi dovoljno dobro, svi gledaju jedne druge ovde kao konkurenciju, umjesto da radi kao tim. Dakle, ti misliš da je infrastruktura najveća razlika? Pa, taj način funkcionisanja? Pa, sam ceo mentalitet, ono, znaš, mnogo se više trude, mnogo više grinduju, nema toliko, mislim, iz perspektive Rubija, kad sam pričao sa njim, pošto je on bio sub i pričao mi je sa, iz njegove perspektive, on je dosta više igrao te 1-1 matchupe sa drugim midlanerima koji su tada bili starteri i nikad kao nije dovoljno, razumeš, uvijek možeš da budeš bolja verzija sebe.
Dok ovde je to skroz drugačije. Lupam neko koji ima veliko ime i dobar igrač, on kao neće da igra sad sa nekim tamo likom drugim midlanerom, jer mislite da je mnogo bolje od njega i da nema on šta da nauči. Nebitno da li je LEC nivo ili IRL nivo, znaš, kod nas. Ali ljudi su, znaš, kao bolji sam ja od njega, nema šta da naučim od njega. A, njihov ali, pristup zapravo... i pogled na stvari je potpuno drugačiji. Njihov pristup i pogled na stvari njima toliko daje više benefita kroz celu godinu, da oni dok stignu do Worldsa nije ni čudo što su superiorni, jer ti kada imaš ovoliko prednosti u samom pogledu na ono što radiš, pogledu na ono čime se baviš, načina na koji to sprovodiš u delo, to se nagomilava kroz godinu i ti kada dođeš do Worldsa, to je toliko nastakovanog, naskejlovanog znanja i prednosti u odnosu na ekipu u Evropi, da nije ni čudo zašto oni izgledaju toliko bolje. Zašto oni izgledaju toliko spremnije? Izvini što te prekinem, ali jedna stvar koju sam prvi put u životu svom čuo jeste da prošli split igramo neki game i sad, ne znam, završava se scrim i sad igrači nešto komuniciraju vezano za draft, bla bla bla. I Ruby kao ono, guys, kao molim vas, ljudi prestanite da diskutujete, kaže champions are innocent, players are guilty. I u fazonu, tom jednom rečenicom kad je rekao, ja sam bio u fazonu, holy shit, znači ovaj dečko ima kroz drugačiji pogled na celu priču, gde se u Evropi dosta ljudi ono žali kao draft je ovo kriv, draft je ono kriv, ali zapravo problemi su in-game. I mislim da u samoj Aziji ljudi se mnogo više fokusiraju. Znaš, ono, kad neko kaže, lupam, neko ima draft advantage ono 51% prema 49%, u očima nekih igrača to je odmah ono, ne znam, ono... Unplayable. Unplayable, znaš. Unplayable, gotovo, ne mogu da idem ovako. Da, gde zapravo mnogi igrači, ukoliko odemo na internacionalnu scenu i sad igramo obe strane drafta, Evropa protiv Kine, Kina će da nastompa oba puta, nebitno koji draft. Tako da... Ne vidiš, tu se slažem nije, potpuno. Znaš, i onda mislim da je taj mentalitet, pogotovo što IRL igrači su dosta, kako da kažem, influencovani od strane LEC igrača, u smislu slušaju, oni su im idoli, oni slušaju šta ovi pričaju, i kad ovi krenu da kukaju vezano za draftove ili neke druge stvari, onda se ovi nadovezuju i onda oni kreću da se prave pametni svojim coachima na IRL nivou, gde zapravo je skroz pogrešan pristup naš. Dakle, misliš da je to začarani krug koji mora da se prekine nekako? Jer ukoliko nam se konstantno IRL igrači ugledaju na LEC igrače, mi onda ćemo konstantno imati taj vid disadvantage u odnosu na Kinu i Koreju, jer to se onda nikada neće promeniti. Oni moraju da počnu da se ugledaju na potpuno drugi sistem rada. Pa mislim, definitivno to je neka velika razlika između Evrope i Azije, gde jednostavno igrači u Aziji će krenuti da pričaju o draftu baš kad stvarno ne može ništa drugo da se popravi ono u samom gameu. A ovde prva stvar je draft. Mislim, ne samo igrači, nego možeš da vidiš i analisti i casteri. Svi odmah se prave pametni vezano priče za draft, znaš. Tako da... Ja sam taj lik, taj kad, da, kad je rekao casteri. Da, Rale voli da kaže kako bi on bolje draftovao od Let's Go. To jeste tako. Mislim, generalno meni je bila interesantna stvar na intervju za posto za jedan tim, da ne imenujem koji. Oni su me pitali kao šta misliš kao... šta smo, kao da si ispratio naše gameove, bla bla bla, i kao šta misliš da, šta smo mi mogli da radimo bolje u draftu. I ja sam u fazonu, mislim, to je stvari šta je moglo bolje u draftu, to je između igrača i coaching staffa. Šta su se oni dogovorili taj dan, šta su se oni spremili, znaš, oni imaju mnogo više inside info i zapravo kakva je cijela atmosfera. Znaš, nikad nije samo jednostavno kao igrači su roboti, svako može da igra sve, itd.
Znaš, mnoge odluke timova zavise od samih champion poolova igrača. Naš, Dylan Falco, kao oni ishajpovali su ga kao Dylan Falco ima insane draftove. Možda ima insane draftove, ali njegovi igrači omogućuju u svojim champion poolovima širok spektar čempiona, da bi on imao fleksibilnost u samim draftovima, razumeš? To je opet druga stvar, znaš, kad uporediš EBL draftove i draftove u LSU, vidiš da je to skroz druga meta. Naravno, druga meta jer drugi igrači igraju i ti neki igrači ne mogu da performuju na nekim čempionima koji su možda meta, ali bitno je da svaki tim ima svoj identitet i da svaki tim drži onoga do onoga što jeste. Ako se sete pre par godina, evo, gledat ćemo Gigabyte Marines ponovo ove sezone na Worldsu, Gigabyte Marines došao sa Mordekaiserom, Nocturnom, Swapovima. To sam pričao ono, na početku. Mogu da uzmeš... Na početku ta vest koju sam prenosio je bila samo o Gemu i o njihovim ludim draftovima, pogotovo zbog Livaja. Oni su prelepi što se toga tiče. Njih je prelepo gledati. Ali oni su, izvini što te prekidam, oni su držali svoj identitet i na samom Worldsu. I timovi nisu znali kako da se adaptiraju naš protiv tih stvari jer nikad nisu igrali protiv toga. I to je nekad zna da bude snaga. Tako da samo treba da se grinduje i ono. Ja svakako se slažem sa tom činjenicom da dosta zavisi od toga šta odgovara individualno igračima i da je to mnogo veliki. Eto, to je nešto što ja mislim da treba da ima jedan dobar coach, jeste činjenicu da dobro komunicira sa svim svojim igračima i da proceni jednostavno dovoljno dobro kome kakav stil leži, kome kakva, kako da se on adaptira na to što njemu igrači daju i šta kome najviše odgovara. Što ja mislim da je dosta onako važna stvar, da je baš to što si ti mislio i što si rekao u ovom prethodnom izlaganju mnogo, mnogo važno. Da, pa definitivno mislim da je jako bitna sredina. Znači ti kao coach, kad dođeš i pričaš s igračem, naš, on će da ti kaže nekad igrači nisu dovoljno realni sa samim sobom, u smislu, mnogo puta u karijeri mi se dešavalo daš igraču da napravi svoj kao champion pool list. A ovaj tier list kao? Da, tier list. I onda igrač stavi da je 90% čempiona njegov S tier. A zapravo na kraju dana se ispostavi da možda su 2 od 15. S tier zapravo, ali naš S tier njegov i S tier lupam nekog Karzija zapravo nije isti nivo S tira, znaš. Zapravo lupam, ako Karzija može da performi na internacionalnom nivou na nekom heroju, ovaj IRL igrač može da performe možda polovina kvaliteta naš od Karzijevog performansa na tom heroju na IRL nivou. Dakle, neki, ajde ovako da ga napravimo, neki Karzijev, znači ste prekinuo, neki Karzijev, na primjer, C tier heroj je IRL-ov S plus tier heroj. Na primjer, nekad jeste stvarno tako, razumeš? I onda ljudi nisu realni sami sa sobom. Mislim da je jako bitno da igrač bude realan prema sebi i da kaže dobar sam na tom i tom heroju, znam taj style da igram. Jer kao što ste vidjeli, Adam je bio ono one trick Darius. Ali on je igrao toliko dobro tog Dariusa da čak i LST igrači nisu želeli da igraju protiv tog pika, nego su samo banovali, razumeš? Jer ti naučiš igricu da igraš, znaš, sa tim jednim herojem naučiš limite i onda posle kreneš da eksploruješ druge heroje i ono, da se razvijaš da razvijaš taj spektar svojih heroja na kojima možeš da performuješ. Ali treba budeš realan, što mnogi igrači nisu. A mislim da imaju mnogo prilike, izvidi Mićko izgleda kao da ima najbitnije pitanje, ali voljela bih da dodam, mislim da nemaju ni prilike da budu realni. Jer generalno ljudi sa kojima oni igraju možda u solo queue su jedini koji mogu da ih humbluju, osim koliko ne igraju to u IRL-u pa se onda sretnu sa nekim koji zapravo... I u Masters mislim da je jedini vid za, na primjer, naše igrače koji su malo bolji da shvate koliko zapravo nisu dobri na tom heroju. Zato Adam onako performuje, ne u Mastersu ljudi. Ja sam to baš pričao kad smo prenosili šta Adam njima radi. Ne sjećam se ni šta su draftovali, ali ti protiv Adama moraš da ili tražiš da ga ti counter pikuješ ili da pikuješ najsigurniji pik ikada. Ja tvrdim da je on u Mastersu najbolji lane bully igrač od svih igrača na svakom lane-u.
Način na koji on igra, pogotovo tog Dariusa, je apsolutno jeziv. Mislim da je to ono što njemu omogućava da bude toliko dobro. On je dobio leće iskustvo, vratio se na EU Masters. Sad ih šamara na EU Mastersu. Bukvalno se igra sa njima. Da, lik je liga između LFL-a i LEC-a, otprilike. Mene samo tu najviše zanima, eto, kada spominjemo tu priču igrača, njihovih limita, koliko su oni realni, nerealni itd. Kako trener izlači maksimum, eto, spomenuo si Dilana Falke i koliko on pravi dobre draftove i da na kraju dana nije coach najzaslužniji za taj draft, već champion pool igrača. Kako trener onda da postakne svoje igrače da otprilike oni nekako ispune njegovo očekivanje i budu na njegovom nivou kada je draft u pitanju? Jer eto, moram nekako da iskoristim kao primjer Kolamaks i Milicu. Ako se prisjetimo cele ove poslednje IBL sezone, bukvalno sve što je moglo biti rečeno protiv Partizana je otišlo bukvalno u Kolamaksov inbox. Zašto Milica igra ovo, zašto Milica igra ono, a kasnije se pojavlja informacija da je otprilike Milica bio taj koji je rekao je daj mi to, to, to i to. Kako trener onda da postakne svog igrača da igra nešto što je trener donekle zamislio ili u krajnjem slučaju koja je onda tu uloga trenera ako je tvoj jedini zadatak da otprilike samo znaš tri heroja koje tvoj igrač igra i otprilike moraš ceo draft da vrtiš oko tih pikova? Pa mislim, najbitnije je poverenje između igrača i samog trenera da naš jednom drugom veruju. Ako igrač tog dana osjeti neki pik, trener treba da mu naš veruje jer će tad igrač velika je šansa. Mnogo veća šansa da će igrač da bolje performuje na tom piku, ako se dobro osjeća da taj dan izvuče taj pik, nego, znaš, ako je taj pik dobar za taj game, nego obrnuto. Mislim, kad si pomenuo taj primer između Kolamaksa i Aljoše, mislim da je ljudi, znaš, mnogo često osuđuju. Naši ljudi, ono, jednostavno, svi bi da sude nekom nešto, ali uopšte nemaju pojma šta se dešava behind the scene. Znaš, ako nekad i sam tim, zbog nekog babla koji stvore okruženje, zatvorenog kruga, imaju pogrešan, znaš, može da se desi da su igrali, imali 5-6 krimova i u tom krugu oni su stompali igrače na taj način koji su igrali. I onda kad su došli na official, možda to jednostavno nije radilo. I to je okej da se desi. Dobro je da se nauči na greškama, razumeš? Ali jednostavno, znaš, mene najviše nerviraju ljudi kada sude kao, znaš, ti si doveo najboljeg igrača, bla, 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 Srbije ikad, ti ga stavljaš na karmu i svi kao džadžuju kao Kolamaksa, kao ti si kriv. A nemaju pojma zapravo šta se dešava behind the scene. Dobro spale, ipak možda je Velja, znaš kao, možda je Velja kao stavite Aljošu kao na suporta, kao ja ću da nosim dio šača. E, kažem, svi su ipak challengeri na kraju krajeva u našem chatu, tako da mislim da treba da im pokažemo malo poštovanja spale, oni svi znaju bolje od nas. Ne, to sam shvatila, svaki podcast na kraju krajeva kada god dovedemo nekoga koji ima bilo kakve veze sa behind the scenesom, bilo da je igrač ili assistant coach, uvijek se na kraju završi na pljuvanju chata. Znači, toliko chat nas pljuje da sada je vreme kao ne, sad mi pljujemo chat nazad, sram vas bilo koliko nas maltretirate, a mi samo radimo svoj posao. Ovo je naših 5 minuta gdje imamo interakciju sa njima i ne moramo da budemo family friendly. Katastrofa. Ali zaista kada pogledamo, dosta utiče kako na igrače, tako i na, između ostalog, i staff sigurno. I jedno od mojih pitanja između ostalog jeste bilo da razrešimo nekako tu misteriju oko toga koliko to realno povređuje ljude koji su radili cele sezone da bi postigli nešto, na kraju nisu to uspjeli da urade i onda dođe to, nađe se nekih 5 jako pametnih toast 69 ljudi i budu u fazonu, a ne, šta ste radili, zašto ste trošili pare. Kao, da li to realno utiče, naročito na vas koji ste već na nekom malo višem nivou ili jednostavno se samo u fazonu šta god da pričaju, to je njihovo, oni i onako ne znaju šta se zapravo dešava. Pa mislim da zavisi. Mislim, što se tiče nas, ne baš, zato što smo jednostavno napravili te neki bubble. Ja sam se trudio da uvijek budem ono, nakon pobjede ili poraza, kažem šta imam. Nekad, znaš, ono, priznaš krivicu, mislim, nekad jeste do tebe. Ili ukoliko je nečija druga krivica, uzmeš
našu odgovornost na sebe, mislim, to je sve ok, to je deo posla, mislim, u krajnjem slučaju. Ne možeš uvek da pobeđuješ, naš pobeda i poraz, obe stvari su deo sporta ili sporta. Tako da, jednostavno, neki fanovi teško im je da prihvate poraz, ali imaš i one fanove koji razumeju da je ono, što se kaže, lopta je okrugla. Ili je miš zaobljen. Ali da, mislim, jednostavno, po meni je to lepota i sporta i jednostavno to je neki pritisak s kojim moraš da se nosiš. Nebitno da li imao uspešnu sezonu ili neuspešnu, jednostavno iz neuspeha gledaš da naučiš i da sljedeći put bude bolje. Mislim, meni u mojoj karijeri ovo je ono prvi veći neuspeh i baš na ovom nivou da se desi. Verujte mi, nisam se nešto, ono, ali pustiš par dana, iskuliraš se malo i onda ono, shvatiš, ok, ne želim da se nikad više ovako osjećam u budućnosti, ajde da napravimo kao self-reflection, šta moramo da uradimo da se to ponovo ne bi desilo. Maš. To je dobar drive, da, iskreno. Mislim da je to jako to. Dobar drive i jako dobar način, produktivan način da se gleda na neku vrstu neuspeha, eto. Mislim da stvarno je to dobar način za gledanje, s obzirom da Nevena i ja ne možemo da se sporazumemo šta ja nju pokušavam da objasnim ovde. S obzirom da ćemo uskoro, jel te, da završavamo polako, ja bih volio da te pitam još jednu stvar, to je samo da nam daš jednu predikciju samo ko sve Worlds, najlight ikada. I da, onda... da, da, kako si tako lako pitao? Da, samo nam reci ko osvaja Worlds, ništa više od toga. Ali neće, mislim, ja sam svaki dan u poziciji da moram da odgovaram na neke predikcije, da predviđam neke mečeve, konstantno grešim ili sam u pravu. I onda, razumeš, moram i tebe malo sad da dovedem u tu situaciju da ti malo predviđaš. Tako da izvoli. Ako si voljan. Ja bih rekao Genji ili... Neko ovde baš voli Čovija. Genji ili JDG, neko da... Da li je Čovi najbolji individualni performer na svetu trenutno? Pa verovatno jeste, ali ja sam veliki fan Pinata, tako da... Aha. Ja više zbog njega navijam za Genji nego zbog samog Čovija, ali mislim da su kliknuli jako dobro kao tim, iako je T1 imao ono, baš, da kažemo, dobru godinu. Dokazali su da su ono bili bolji, to je to, mislim da jednostavno mogu da performaju na internacionalnom nivou, spremni su, što se kaže. Ja bih možda htela da dam neku predikciju, onako i sad kad sam pogledala još jednom i protumačila koja se, ja hoću da kažem da Loud osvoje. Ne znam da li ste spremni za to. Očekivao sam da će predikcija biti Rogue neće otići 0.6. Ne, ja više ja imam predikciju da će Rogue da ode 0.6. Kako sam zaboravio za tu predikciju? Pazi, to mi se desilo prošle sezone. Otišli su na Worlds, ja sam razmišljao, znaš kako uvijek ih prati ta priča, kako su užasni kada dođe Best of 5. Da. I uvijek sam bio zvonio, okej, okay, realno to je scenariju gdje oni prolaze grupu. Sve su Best of 1 mečevi, sigurno mogu da odu bar 3-3 i da igraju neki tiebreaker i slično. I ja njih stavim da prođu grupu, oni od 0-6, tako da ove godine ne interesuje me s kim je Rogue u grupi. I... Pikem je najveći pakao ja, ikada. Ja moram da kažem jednu stvar, ja sam jako srećna jer isto ovo se desilo i pre Let's finale i pre cele te nedelje. I niste verovali uopšte njih, tako da molim vas nastavite da ne verujete u Rogue. Ja sam jako srećna zbog toga. Zato sam krenula da prediktujem isključivo i samo slabije timovi da budemo pozvano, ma da, to je to. Pikemi su moja kladionica. Znači svaki kladioničar zna da ono... Koga prevari na tiketu, jednom nikad ga više na tiket ne stavlja ili ga stavi svaki put, ali u fazonu, ovo će da me obori svi. Tako sam ja u fazonu, možda mogu da se uzdam u Rogue da prolaze grupu, ali ću biti u fazonu, ako će ko da mi uze bodove na Pikemu, to mora Rogue da bude. Spale, ako budeš pravio Pikem, veruješ da hoće, a verujem da hoćeš, okači ga na neki Twitter da možemo da vidimo ili da pošalji ili tako nešto. Čisto da imamo onako jednu prolongovanu diskusiju dok traje Worlds oko toga. Šta će da se dogodi sa dotičnim timovima koje smo pominjali. Da li vi imate neku, pored toga da mrzite Rogue i da mrzite i mene, da li bilo kakvu predikciju van toga imate? Ja ću reći da ja hoću da GM prođe grupu. Ja navijački moram uvek za RNG, ali to je očigledno... RNG, okej, okay, sviđa mi se, to je scenariju, ali to je scenariju samo ako gledamo MSI-a, pošto ne gledamo MSI-a, realno možda ni grupu ne prođu.
To je nešto na čemu želimo donekle i da završimo sve ovo, a to je da li smatrate da se LPL vraća, jer donekle smo navikli na tu LCK dominaciju i stalno kada pričamo u fazonu smo da LPL je super regija, svakako na istoku su sve odlično, dovešće nam to neke krvave gejmove i onda kako se vrlo zbliži tako su svi više i više na LCK hype trainu, ali na kraju ipak uvek vidimo da LPL performuje. Pa ne znam, meni je nekako uvek utisak za Worlds da, mislim, ako pogledamo za početak godine unazad, pretežno su LPL timovi osvajali, tu se onako ubaci po neki LCK, ali nekako, kao što smo već i pričali tokom ovog podcasta, na taj način razmišljanja, stil igre i sve ostalo što prati tu azijsku kulturu gaminga, da bukvalno jednostavno najosrednji performans, recimo RNG-a, može da ne bude dovoljan za najbolji mogući performans tipa Rogue-a, Madlionsa, G2-a i bilo koga. I onda jednostavno moje su očekivanja da ćemo imati 6 ili 7 ekipa iz Azije i da će eventualno možda jedan evropski da prođe. Ja sam LCK guy, grupu. Mene ako pitaš, eto ja sam što se tiče spada tvoje predikcije, baš sam se naložio i na sam Gen G. Baš im izgleda stacked, baš sam vidio neki Twitter post gdje su onako katovali njihovu stranu tokom gejma nekog i onako ovo izgleda baš neugodno za igrati protiv. Tako da, koliko volim to tvoje neugodno. Da, neugodno mi je baš onako draga reč. Tako da sigurno će to da bude jako neugodno za sve ekipe. Generalno, interesantna stvar će biti isto da li će EDG moći da odbrani titulu sa prethodnog Worldsa, tako da, jer oni, ja mislim da su zadržali ceo roster, tako da, ono, vraću. Ali pazi, Spale, mnogo se promijenila meta, pogotovo u pro playu. Toliko se promijenila meta u odnosu na ono kada su oni osvojili Worlds, da će jako zapravo biti interesantno gledati ih onako s jednim potpuno drugačijim stilom igre. Ne, mislim, definitivno, ali opet, naš, ipak oni imaju igrače koji su već jednom to napravili, i sigurno znaju da se nose ono, sa pritiskom i svime, jer kao što sam rekao, ono, kad pritisak krene, neki igrači, lupam ono, mlađi igrači, neiskusni igrači, znaju da underperformuju, iako su na papiru možda bolji, jer ja bih rekao da, ono, gledano, ako pogledamo grupu C, ja iskreno vidim Rogue da ono da bude u top 2 tima. Mislim, zavisnosti koga dobiju kao četvrti tim, naravno. Ali ja bih voleo, iskreno bi to, kao što sam rekao, značilo za samu regiju, jer bi ti igrači dobili ono insane iskustvo i opet ono vrate se u Evropu i ono shareuju to iskustvo. Ja mislim opet, izvini samo što te prekidam, ali eto, da pomenuo si Rogue i njihovu grupu, mislim da ako se sećaš ono što smo pričali na početku o pravilniku gde ko s kim može da se ukršta i tako dalje. Ja koliko znam, njima u grupu upada jedino DRX, ukoliko, da kažem, svi favoriti prođu. Da. Što možda nije toliko strašno. Što je iskreno skroz okej, okay. Mislim da je to jedan od razloga zašto bi Rogue mogao zapravo da prođe grupu. Nemoj da se nadaš. DRX, bukvalno svi ljudi koji pričaju o LPL-u i LCK-u, niko ne spominje DRX. A kontekst Damwon je u fazonu, ceo ovaj split su nekako nekonstantni i onda ili će biti fenomenalni kao što Damwon ume da bude ili će samo da budu nekako klimavi i da to možda ta grupa također može da nam napravi neko iznenađenje. Preostale dve su mi apsolutno one-sided, isključivo ono, jedan Kinez, jedan Korejac i teraju četvrtfinale. Idemo dalje. Pa da, ne vidim gde drugde mogu da se dešavaju iznenađenja osim u Damwonovoj i DRX-ovoj grupi. Ja želim malo, setila sam se da si na početku spomenuo da bi voleo malo da pričaš o meti koja će biti za samom Worldsu i mislim da ti je, naravno da imamo vremena, uvijek imamo vremena za pričanje o meti, mislim da bi možda jedan od dobrih sagovornika za to bio i Spale, tako da ukoliko imate nešto što vas jako, jako... Ste znao uopšte na kom se pečuju? Mislim da ćemo igrati na 12-18. Ili je to prekasno, ili 12-17? 12-17 ili 12-17? Ne verujem da je 12-19. To jako jednostavno. Ja ne verujem da je... Jel već ili... Mene samo zanima koliko će ljudi želeti i u koliko meri će igrati Maokaja. To je moje... 12-18 je vrlo to. To je moja kako ono bonding sa ovim patchom, a to je koliko će ljudi igraju Maokaja. 12-18 nam donosi Lee Sin buffove, trash buffove,
i nerfuje se, to sam već zaboravio, izašao je pre 3 dana bukvalno onaj shit, zapamtio sam da buffuju Lissina i Thresha, to je ono što je meni bilo važno. Spomenuo si Lucio Nami. Lucio Nami, ali to je bilo 12-17, tako da da. Ok, ja neću, pošto spale, mnogo je opširno da mi pričamo sad o meti, to je tema koja ne mora da stane satima. Hoćemo li videti Nasu sa support, to ja želim ne. Da vidim. Ono što hoću da te pitam je, eto, da li misliš da igračima iz Koreje, pogotovo i Kine, prija to što su durability promjene usporile samo igru. Znači, dobili smo niz durability promjena zajedno sa promjenama na neutralnim objektivima, zmajevi imaju više healtha, jednostavno igra se sve onako malo trudi se, Riot se trudi da razvuče samu igru. I to se vidi dosta u teamplayu gdje mečevi stvarno postaju sve duži i duži. Uklonili su i Nami Luciana koji su bili jedan od retkih agresivnih stvari koje možeš da pikuješ na botu, pa su nam se onda malo vratili Kalista i Draven koji su opet ubrzali stvari, ali na kraju krajeva i dalje nekako mislim da se znatno usporio gameplay, odnosno nekako razvukao sam gameplay ili proredio u odnosu na prošle velice. Da li misliš da to ide više u korist azijskim ekipama iz prostorog razloga što kada dođu te kasnije odluke koje su veoma važnije ili ti duži gameovi sa malim brojem skrmiša i killova gdje igrači iz Azije bolje hvataju side wave-ove, sokuju više, tj. Uzimaju više experience individualno, ne share-uju mnogo, mnogo bolje raspoređuju resurse po mapi, prave kvalitetnije odluke kada su te odluke važne i napete, da li misliš da sve te stvari idu mnogo više u prilog njima zbog produžavanja same meta? Pa zaboravio pitanje među replikama. Dobro, to sam ja postavio pitanje sa odgovorom na pitanje pa da mi on napravi. Odgovara, a ne, možda, da li meta više odgovara tim? A nemoj, ja sam caster. Ne plaćaju da pričam, ne da postavim minuta pitanje da bi čovjek rekao da. A nemoj da, ajde daj kao da sam ti pitao nešto malo bitnije pa mi odgovorim. Ne, šalim se. Mislim, generalno, ja mislim da LCK-u više ide u korist što se igra razvukla, jer mislim da oni igraju baš na mnogo, rekao bih, stabilnije. Mala jedna greška i oni preuzimaju kontrolu nad cijelim mečem i jednostavno ne daju ti previše prostora da ti iskoristiš da napraviš neki comeback. Dok LPL mislim da oni više vole ono fist fighting, early game, tako da mislim da jednostavno više idu korist LCK-u, iako bih rekao da je možda LPL bolja liga trenutno. Iako imamo samo T1 i Gen.G koji su, rekao bih, najbolji njihovi timovi, ali mislim da je LPL iznad LCK, bez obzira ono na... Znači, bez obzira što LCK odgovara više meta, misliš da će LPL dalje da provuče nekako to svoje fist fightovanje. Vidjet ćete vi Loud u tom finalu, vidjet ćete šta će da sam... Kakav Loud? Ja sam prvi put čuo za Loud kad su izašle grupe i kao piše Loud, šta je ovo Loud, glasno. Dovoljno za mene. Mislim, Loud ti je ono jedna od najjačih mobilnih organizacija u svetu. Mislim, oni imaju ono dosta streamera, mobilne telefonije i ono kao nekih timova ili igrača koji se takmiče u nekim igricama koje se igraju na mobilnim telefonima, nemam pojma ni da. Wild Rift, Clash, PUBG Mobile, da i tako te stvari. Pokazat ću ti kako izgleda kada Loud igra. Ali generalno ono jako dobra organizacija. Čak ja mislim da je i Don Art bio igrao tamo pre godinu dana. Tako da ono, nikad se ne zna, možda izvuku, ono imaju junglera iz Koreje, tako da nikad se ne zna. Levi all the way što se tiče tih underdog timova. Ne, ali baš to, underdog timovi, za koga veruješ da možda može da napravi najveće iznenađenje? Možda bude ekipa iz Plaina, naravno, jer eto, ako se prisjetimo nekako početnih sezona Worldza, ono tamo sezona 3, 4, 5, dok nije bilo 4 Seeda, Plaina i tako dalje, imali smo ono Tajvan kao region, HQ, Flash Wolves, koji su stvarno umeli da napravi iznenađenje. Flash Wolves je meni jedna jako draga organizacija, baš zbog toga. Pre svega zato što sam ih jako loše, imam ih onako jako lošim sećanjem, jer svaki put su sa TSM-om u grupi. I svaki put se loše završi. Nakantaju oba gejma. Ali,
Eto, oni su šta više uspeli čak i da prođu grupe u nekim sezonama. Ajde, Cloud9, ali mislim, oni se i dalje više vode kao major region nego kao minor regija. Ali i dalje ne, jednostavno jeste poprilično underrated. Tako da, za koga smatraš da bi mogao ove sezone da napravi nešto? Eto, Rale se ovde hajpuje na Gigabyte Marines, mada ja nekako više njih vidim kao te neke ono likove koji će uzeti jedan game, eventualno dva, samo nekome da upropaste Perfect Run. Mislim da Dark Horse turnira, iako je iz LEC-a koji je Major Region, ja mislim da će Mad Lions biti Dark Horse turnira. Mislim da je Unforgiven baš dobro performao ovaj split i je, da, možda, mislim, kad pogledaš, oni su bili najbliži da pobede Rogue. Tako da mislim da će oni biti sigurno Dark Horse i očekujem da ono, prođu play-in fazu i naš, naprave senzaciju, možda dobiju neki LPL ili LCK team. E, ali pazi, oni idu u grupu sa G2-om, ako se ne varam. Mad Lions? Ako sve bude po nekim planovima, onda... Kako je to moguće? Oni idu ili u G2 grupu ili protiv Cloud9. Da, nešto je haotično, ali ako bude sve kao što mi trenutno planiramo, onda će morati verovatno da završe u grupi sa G2-om. Valjda. Ali to je sve, ima previše trenutno variabili da bi mogli o tome da pričamo toliko. Sigurno postoji taj neki divan svet u kome... Sad ne znam koliko baš divan svet u kome završe sa T1-om i Edge-om sa Cloud9-om. Da, oni ne mogu u grupu s Fnaticom jer su obe ekipe iz Plane-a. Ne mogu u grupu sa Rogue-om jer tu mora da upadne direct, znači samo G2 grupa ostaje. Ali možda Fnatic ne prođe, to je sada reč. Ajde da ne pričamo o ovim podacima. Pazi, šansa da Fnatic ne prođe je da EG bude prvoplasirana ekipa u Plane-u. I onda EG ne ide u grupu sa Cloud9-om, nego ide kod G2-a. Ceo Worlds nam je ostao, znači da vidimo, ide, a mi smo već smislili grupe, Mićko. Ceo Worlds ne, treba haotično, da pogledamo. Ne, meni se ne sviđa. To je nešto pokus mi izlazi iz grupe. Ja sam pazi, na tom hajtre. Sad započinjemo onako jednu opet široku priču, ali meni se uopšte ne sviđa kuda vodi ceo taj sistem. Ja, kako se zove, nisam ljubitelj. Volim ja da gledam košarku i volim da gledam NBA jer je najbolja ono, košarkaška liga na svetu, najatraktivnija i tako dalje, ali cijela ta fora sa franšizama gde niko ne može da ispadne, gde uvek samo najbolji igraju, meni to nije primamljivo. I bukvalno i EU Masters polako ide ka tome, evo Worlds je sad krenuo da ide ka tome. Ja razumem da je poenta turnira da uvek igraju najbolje, ali gde tu taj neki mali tim za koji ćeš da navijaš, ako ti ga oni stave u play-in i on ga nikad neće proći. Malo mi ubija to hype, sa ne znam kako se ide. Onaj mali EBL tim koji završi sa Francuzima u play-in u grupi, da. Ne, mislim, EU Masters je posebna priča. Ja mislim da tu treba, tu je nama značajnije da se tu promeni format nego sad na Worlds. Ona, izbaciti je... play-in kompletno i ubaciti grupe od po šest. Box match. Ma mislim da treba Winter Cup, ono, LFL, EBL da se... Da ono K-Corp protiv Crvene zvezde da se napravi ono Clash of the Titans na Marakani i ono, to je prava priča. Ja ovom potpunosti podržavam, ja stojim iza svega što je trenutno rečeno. Da stavimo ring na Marakanu pa da trče jedni na druge. Boxing meč je jedino što bi možda bilo realno u ovom trenutku. Čekajte, znači boxing meč onda Tasteless protiv... Kabošarda. Kabošarda! Realno. Gledano 100 miliona. Da li biste kupili karte na Marakani da gledate to? Da. Da. Mislim, dobili bi je zato što radimo za Fortunu, tako da nas bolimo, ali... ali, by the way, da ste Jarl ne ljuti, ne smemo da promovišemo nasilje, tako da sve... Ne, u ovom podcastu smemo, u ovom podcastu smemo da ovde promovišemo svo nasilje. Svaku epizodu makar jedan boksing. Kao što vidiš, Pale, držimo te na liniji mnogo duže nego što smo planirali, samo da izventujemo sve što možemo, pa ćemo da završimo, a tebi hvala. Ne, da, zapravo, hvala ti, Rale, što si prekinuo ovo. Zaista ne bi više voljeli da oduzimamo od tvog vremena, jer mislimo da ipak u Berlinu si svakako... Ako išta treba da se naspavaš, verujemo da i sutra imaš dan pred sobom. Hvala ti puno što si učestvovao u našem podcastu. Sve što si rekao, verujem da je dosta značilo, ne samo za nas u studiju, nego i za ljude koji su gledali. Otvorio si, što je najgore od svega, mnoge teme trenutno o kojima ćemo verovatno mnogo, mnogo još pričati. Tako da, hvala ti puno i ako bi morao jednu stvar onako za kraj da poželiš svim fanovima Vitality-a i svima koji između ostalog u ovom trenutku gledao, šta bi to bilo? Ništa. Poželeo bih samo što se tiče za fanove Vitality-a malo više strpljenja. Mislim da je sljedeća godina
godina u kojoj će Vitality da zasija i ispuni ta očekivanja. A generalno hvala vama svima tu u chatu i hvala vama u studiju na gostoprimstvu i nadam se da ćemo se družiti u nekim budućim podcastovima i razglabati različite teme. Zna Jarel na šta mislim, tako da pusa za Jarela. Ok, dobro, sviđa mi se kako se sa preteći note je završeno, kao zna Jarel o čemu priča. Ok, hvala ti naravno puno. Mi možemo sada da mašemo, kao što svaki put mašemo kada nam neko dođe za kraj. I ono što je najbolji deo u ovom trenutku jeste što ćemo imati priliku da ogovaramo sada s Paleta kada ode. Jer i dalje stoji za mene, Ok, top. Ali stvarno mislim da bi bilo dosta bitno da nekako sumiramo sve o čemu smo ne samo danas pričali, nego i o čemu smo sa Spaletom pričali. Ja, ako mene pitate stvari koje je on spomenuo, kao što je na primjer da novac dosta promeni igrače koji su ranije bili dobri i raspoloženi da igraju i kao imali su tu mladu nadu, je nešto što zvuči jako logično kada malo bolje pogledamo, ali nije nešto o čemu jako često razmišljamo. I koliko zapravo to jeste veliki problem i da li vam to izgleda u ovom trenutku kao problem? Pazi, ja mogu iz jednog jako glupog, ali ličnog iskustva da dam odgovor na to pitanje. To je da kao i oni igrači o kojima je on pričao i svi mi ovdje, ovo što radimo, radimo zato što smo LOL krenuli da igramo eto, iz gasa, zabave, šta god. Znači, ja sam bio 7. razred kad je LOL izašao i kad sam krenuo da igram. I bukvalno od ono praktično samog početka igre od prvih 10 heroja otprilike sam tu. I znaš, vremenom koliko god da je to zabava, onog trenutka kad to postane posao, to postane mnogo veći pritisak da se ti time ne baviš zato što želiš i voliš, nego zato što je to otprilike nešto što moraš da radiš. I sad, znaš, Raletu je to da pročita patch notes i on sad zna šta se dešava u 12-18, da je to patch na kojem se igra Worlds i kad dođe Worlds on će znati da na desku ispriča sve o tom patchu, zašto će neki heroj da se igra ili neće. A igrač iz patch u patch mora da menja ili svoj stil igre ili svoj champion pool, sam pritisak gde kad se nešto desi dobro ili loše, neko će da ga proziva, neko će da ga hvali, neko će da ga kazni. Pričao je eto ispalio o tom sistemu specifično u Aziji gdje imaš uvijek B tim, odnosno bukvalno celu drugu petorku gdje ako jedan igrač igra loš, odmah će da ga svapinuje. To se dešava donekle i na Lecu najviše sa BDS-om se dešavalo ove sezone gdje igrači sa EU Mastersa ulete u Lec zato što Lec ekipa ne performuje dobro. Tako da tu postoji uvijek taj pritisak i mislim da je to nešto, naravno, najveći razlog za sve to je novac, jer ako ti ne igraš dobro, ekipa igra loše, loši su na tabeli, manji procenat nagradnog fonda uzimaju, da, ali mislim da nekako ceo taj background svega toga mnogo više utiče na njih nego same pare. A imate osjećaj da taj istu tu filozofiju imaju i na istoku zapravo? Jer kad pogledamo sada, dosta se priča o tim ekstremima. S jedne strane imamo istok gdje imamo tu nevjerovatnu kulturu tih skrimova gdje se skrimuje, radi se na sebi i posle toga i pre toga i sve što treba. Menjaš se da bi se takmičio i da bi pokazao koliko si dobar sa jedne strane, a sa druge strane kao ekstrem možemo zaista da uzmemo američku ligu gdje ti isključivo ideš i kao ceo mim i narativ oko toga jeste idemo da zaradimo. I kao dosta dve različite stvari u ovom trenutku. Okej, mogu ja da se dam odgovor na ovo. Eto malo i sa psihološke strane, s obzirom da i studiram to, pa da dam i neki insight nekog mog mišljenja koji se interesuje u sam način funkcionisanja nečega, kako čovjek razmišlja i kako se osjeća. Po onome što je Spali ispričao, mislim da bih se na to i najviše mogao nadovezati. Činjenica je da igrači sa zapada su emotivniji kada je takmičenje u pitanju. I ličnije shvataju takmičenje i da je to njihova falinka u odnosu na igrače iz Azije. Činjenica kada se novac umeša u to je da ta ogromna emocija i koju imaju igrači iz Evrope, na primjer, prema igrici, prema takmičenju, prema pobedama ili porazima, se prenosi također u novac, gdje si ti također previše emotivan, eventivno vezan za tu količinu koliko ti zarađuješ, da ti želiš da uzmeš taj ugovor, potencijalno ne želiš da potpišeš neki ugovor, jer si dobio možda bolju ponudu od tima koji objektivno gori.
pa kao same ponude kada odeš u Ameriku pa se vratiš kao penzioner, kao da si otišao u banju, neku vrnjačku nešto pa si se vratio posle 6 meseci, onda otprilike učiš da hodaš i pipaš ljude okolo da vidiš da li su pravi. Tako da mislim da je činjenica sama kada je Evropa u pitanju je da i oni shvataju kao i same to takmičenje i sam novac uključene motivnije. A ako su Azijati toliko profesionalniji i toliko emotivno distancirani i organizovani i disciplinovani kao što nam spale priča, mislim da isto to radi kada je novac u pitanju. Da, novac im je jako važan, ali su veoma uračunljivi, objektivni, logički razmišljaju i samim tim mislim da i kod njih to nema tolikog udela. Jer pre svega za koga god da igraju, za koju god količinu novca da igraju, oni stvarno pokazuju to da daju apsolutno sve od sebe. Mnogo su požrtvovani i zato imaju taj uspeh. To je ona najveća činjenica iz svega ovoga koju smo mogli da izvučemo. To je činjenica da njihov uspeh do Worldsa nascaluje i da je to razlog što su oni toliko dobri. Scaluju boljim sistemom rada, boljim konceptom rada, boljim pogledom na ono što rade. I samim tim onda kada dođu na Worlds, ono su šta rade ovi ljudi, kako oni gledaju, što ovaj plače, šta radi on? I onda se tako našamaraju na Riftu, ti ne znaš šta se događa, ono 0-0 u kilovima, ti gubiš 4000 golda. Gledaš šta su mi uradili, oni su izrotirali, uvežbali već, sve uigrano, sve to ide, razumeš, piju, grickaju dok igraju na onom stage-u, ti se znojiš. Tako to funkcioniše, tako to izgleda i tako će izgledati. Ja zbog toga volim ove mete i korejske ekipe scaling specifično. Scaling meta. Da, ali si kje će biti pravo pogledati. Znaš, svima je atraktivno da pogledaju meč koji se završi u 20 minuta gde neko prestompuje, ali o tome često smo najviše pričali zapravo na desku ove sezone kada su stigli svi ti durability patchevi i meni je baš drago što će u tom nekom sličnom ritmu da se igra i Worlds. Jer tu dobijamo pravi prikaz da kako igraju korejske ekipe. Jer korejska ekipa u meti koja se završi u 20 minuta, on može da je razvuče u četres, ali to nije nešto gde se verovatno oni osjećaju previše konforni su, jednostavno nije normalno u tom trenutku igrati tako nešto. Ali sad kad je meta takva, baš u grupi možemo da vidimo i najviše da se takve razlike prave, da eto SKT, JNG ili bilo ko, ode game u 30 minuta, ništa se ne desi, pa evo sad na Leeds finalu smo imali dva gamea gde se first blood dogodio tek u oko 15 minuta za me. Tako da mislim da će na Worldsu samo to još češće da se dešava, ali ćemo da vidimo još veće razlike u goldu jer eto, ako se vraćamo na Rogue i G2, first blood padnu 15 minuta, do tad gold, bukvalno 500 golda razlike, što je ništa. Da, u mečevima tipa LCK-a ti ćeš imati tu 3000 golda prednosti, srušene tri kule, uzeta oba Heralda, sve zmajeve do tad. A i dalje će bude 0 kilovima. Pa jedini koji je zapravo donekle pokušao taj LCK stil da dovede u Evropu je bio Rogue, kada malo bolje pogledamo. A to je to da je Marlong dosta puta svojim pritiskom dozvoljavao svojim lanerima da povedu goldu. Jedini problem je bio u tome što je to bio Rogue. Marlongov stil igre više vuče na LPL, zato što taj high tempo je više zastupljen na LPL-u. Ali da, on je pokušao drugačiji stil igre da implementira, to svakako jeste slučaj. Međutim, par puta mu stvarno obilo glavu sa određenim, pa... Diskutabilno. Možda flag and dragovima koje nije morao da flaguje i draguje i slične stvari koje su mogla se nadesati. Ako gledamo ekipe koje najviše podsjećaju na korejski stil igre, ja bih rekao da su to Mad Lions u sezoni kad su osvojili. Jer ovo je pričamo, ovo je činjenica, late game i tako dalje. I sad, ja se nekako nadam da će to i dalje biti stil igre Mad Lionsa i samo da će da izgledaju mnogo bolje na Worldsu. Jer eto, ako se prisjetimo prošlog Worldsa, oni su i bili u toj grupi sa 4way time, zar ne? Oni, Genji, Liquid i ne sjećam se koja je bila četvrta ekipa. Ali, ne vidim zašto. Ako se oni poprave u poređenju sa onim što su pokazali u play-offu, što nije bilo sjajno, meta njima relativno leži po tom pitanju i mislim da mogu da budu jako dobri, da mogu najviše da pariraju korejski. Ok, onda za kraj imam poslednje, naravno najgore i najdeprimiranije pitanje koje ne želite da čujete, a to je, s obzirom na to šta smo čuli od Spalete i šta i sami znamo u odnosima na zapada i istoka, da li smatrate da u ovom trenutku ikada možemo da računamo na to da zaista ekipa iz Evrope pobedi svetsko prvenstvo? Ne. Ne, samo ne. Pa šta znam, mislim,
Ne mora da znači, zato što uvijek ima faktor iznenađenja koji će se dogoditi. Mi znamo da mi nismo očekivali, ali Fanatik je otišao u finale Worlds-a, mi to nismo nikada očekivali. Ne znaju ni oni kako su stigli do upravo toga tako. Finala. Čak. Tako da, ja bih rekao da uvijek postoji ta ekipa koja može da se dobro pripremi. Mičko je rekao jednu stvar koju ja smatram za činjenicom, a to je da je Mad Lions ekipa LSU koja je izgledala najbliže nečemu što vidimo iz Koreje. Samim tim, kao što je ispali, njih očekuje kao Dark Horse. Mislim se ja to rekao baš na Lecu kad smo pričali u studiju. Da ako očekujem da neka ekipa iznenadi na Worlds-u, da dobije neku korejsku, kinesku ekipu, da prođe neku grupu, Plane mislim da će proći stvarno. Mislim da to stvarno može da bude meta. I mislim da to stvarno može da bude ekipa koja može da pokaže svašta, ali van toga, eto, ja se uvijek nadovezujem na činjenicu da postoji šansa da ih pobedimo, jer ako je neki Misfits pre toliko godina sa Ignarom, sa Maxlorom na midlaneu, u džungli, sa takvim nek Han Samom, sa Ignarom na botu, uspio da dovede SKT do 5 gameova sa Fervor Leonom, dajte ljudi sve moguće, samo treba da se dogodi. Ali stvarno mislim da to mora da bude ekipa koja će pokazati na Worlds-u da se jako, jako dobro i specifično spremala i da im je taj put dobro legao, da su se dobro adaptirali, da su se emotivno distancirali ili da se dobro voze sa tim emocijama koje imaju. To mora da se poklope mnogo velike zvezde ovako jedno za drugom da bi se dogodilo, ali ja ne mislim da je nemoguće da neka ekipa iz Evrope završi u top 4. Eto, to ću reći. Mislim da je moguće da ekipa iz... da se desi, samo treba da se dogodi. Tako je, ali sam objasnio malo kako. Tako da eto, moja završna reč će biti, ja mislim da jedna ekipa iz Evrope može da završi u top 4 na Worlds-u. I ako neko treba da osvoji Worlds, mislim da stvarno Gen G ima najveće šanse individualno da ga osvoji i da će Gigabyte Marines da prođe svoju grupu. Okay, i da će otići u play. Tebi je jasno prvi da ćemo mi ikada imati one predikcije sada za Worlds, tako da ukoliko budeš pogrešio ćeš morati da nosiš neki onesi, nešto, ceo cast. To ja ne znam šta ste trebali da mi stavite za ovo stavljanje Vitality na prvo mesto. Ne postoji kostim koji bi me dovoljno osramotio za taj fail u predikciji. Nema, tvoja duša zna da si pogrešio i znaće zauvek. A boli ovdje, spale mislio da mi je omiljeni tim onda kad sam se još ispalio i to. Dakle, dosta greški sam ja napravio s tim Vitalityjem, ali Rasko će ih i sljedeće godine staviti na prvo mesto. I onda tako dok ne osvoje, a Spale ti si obećao da je sljedeća godina Vitalityjeva godina. Pa sad pazi šta si rekao jer ću posle ja da nosim ovdje uši i šta će da mi stavljaju na glavu zato što sam lošu predikciju. Rale, ja neću da te vređam, ali znaš kako kažu, jednom napraviš grešku, napravio si grešku, drugi put ponoviš tu istu grešku, glup si. Tako je, ali neće se dogoditi. Ne brini, sve mi je jasno, to je istina. Okej, okay. Ako išta možemo makar da se smijemo Rale to za kraj, mislim da je to najbolje. The way to go. Svakako, Rale momci... svakako zna da će uvek da ubode neku predikciju koju niko neće očekivati i da ćeš posle ti da me zoveš superiornim analitičarem, tako da... To je tačno. Ja sam najviše pojem u pikimu prošle godine, tako da možete slobodno svi vidjeti napolje. Šta si ti radio? Imao sam najviše pojena na pikimu prošle godine. Ja nisam nečem znao sam igrao pike. Nešto mi to sumnjivo. Da, i meni je malo sumnjivo. Znači da nam dokaže sam. Moramo da završimo ovo da bi Mičko dokazao ovo što je upravo izgovorio. Vama naravno hvala puno što ste mi bili gosti danas i mislim da smo imali jako dobar razgovor sa Spaletom. Bez vas naravno ovaj podcast ne bi mogao trenutno da se desi, kao što ne bi mogao da se desi ni bez vas, dragi gledaoci. Ono što je najbitnije u ovom trenutku jeste naravno da nas pratite na društvenim mrežama, s obzirom na to da uvek najavljujemo i taj Zita i Valorant i hiljadu informacija. Mislim da sve te informacije možete upravo na našim društvenim mrežama da dobijete, tako da nemojte da zaboravite da nas zapratite. Još jednom, naravno, hvala vam puno što ste bili večera sa nama i nadam se da ćemo da se vidimo pa makar još jednom na ovakvom nekom podcastu.